Jezik, kultura, običaji i stari zanati, sve ovo predstavlja ličnu kartu jednog naroda, te je neophodno učiniti sve kako bismo našu kulturnu baštinu sačuvali od zaborava. Udruženje Naše ruke postoji već 20 godina, a cilj im je upravo očuvanje našeg nacionalnog identiteta. Dejana Milosavljevića, predsednika ovog udruženja, put je naveo da u Lazarevcu, u selu Brajkovac, započne jednu lepu priču. 1999. godine, kad sam ja pokrenuo se zapravo u celu neku ovaj deo sa zanatima, digresija, zapravo to je bilo posle moje osnovne škole, sam krenuo sa nekim koleginicama koji su bili u Vranju da radim džempere sa ručnim radom. I to je ono kao sve u životu, ne pratiš znakove pored puta, to je kao neka prelazna faza. Posle neke džempere koje su bile mašinski, ali ono normalno to 99. veliki onako veliki lom sa svim poslovima i ono što smo se tad bavili, to jest ja kao klinci, počeli smo da prodajemo piratske diskove naš, baš u samom centru grada. Iznad nas je bila Privredna komora Srbije i dosta tad je stranaca dolazilo nekako u Beograd. I kad god su kupovali piratske diskove, uvek su tražili i nešto da kupe od suvenira. Normalno, Narodna radinost je bila ugašena, tada nije bilo mogućnost gde to mogu da nađu. I onda je meni palo na pamet, 2003. godine je bilo ono ubistvo Đinđića, odjedan put su rekli nema više piraterije, ko se bavio tim, bavio se, ćao, zdravo, krenite nešto novo. I onda meni sinula, ono, lampica se upalila, kao pa dobro, ako već traže suvenire, znači sigurno ima nekog ko je zainteresovan za tako nešto. I 2003. krenem ja sa zapravo kupljenjem tih naših kolega zanatlija, a pre toga sam bio po vašarima svim u Srbiji kao klinac prodavao robu i uvek kao pa daj te naše proizvode da se prodaju u Beogradu, ali ja nisam imao tad ni volje ni interese da tako nešto pokrenem. I 2003. kad sam pokrenuo tu jednu radnju na Terazijama Zdravo Živo, imali smo 400 i nešto kolega iz cele Srbije i nekih 5000 artikala suvenirskih u Suturnu robne kuće, jedan mali prostor, je onako bio simpatičan, gde je svako od naših proizvođača mogu komisijono dostavi nešto od svojih ručnih radova. U tom nekom periodu smo otvorili Bezistan, zapravo kao neku uličnu prodaju naših proizvoda i javila se potreba zapravo da se nekako udružimo, svi mi proizvođači, trgovci, svi koji se bave nekim ručnim radovima. Tad je direktorka turističke organizacije Beograda bila jedna gospođa Olivera Lazović i rekla kao naš, ne mogu ja s vama da razgovaram pojedinačno, nego kao skupite se i napravite neko udruženje da bi mogli da pregovaramo i da radimo u zajedničkom interesu. Onda smo se mi okupili, to je bilo, mislim, opšte udruženje preduzetnika grada Beograda, dobili smo neki prostor od njih da nam možemo da pravimo tako neke sastanke, jer smo stalno bili na ulici. I onda smo oformili to udruženje koje se tada zvalo Naše ruke. Posle toga smo mi dodali Nacionalnu asocijaciju stare umetničke zanate i domaću radinost Naše ruke, jer smo bili i dan danas su naše kolege od Subotice dole do Kosova. Ta su normalno, od tad kreće nekako ova moja priča Zdravo Živo se polako gasi, ali ne možeš da radiš i jedno i drugo. I onda smo bili polako prepoznati zapravo turističke organizacije grada Beograda, Ministarstvo turizma, Ministarstvo kulture, svuda negde gde su stari zanati, Ministarstvo poljoprivrede, obrazovanja, dijaspore. Mislim, sa svim tim institucijama mi dan danas radimo, ali svuda gde je stari zanat zapravo uključen. I krenula je zapravo ta neka naša priča da okupljamo zanatlije i da neki učešće na međunarodnim sajmovima, na domaćim sajmovima, da se neke stvari ne ugase, da ti majstori koji znamo da neki biološki sat otkucava, da nam oni prenesu neka znanja. I onda je cela ta priča polako počela da se zapravo odmotava i zamotava. Bilo je normalno tu dosta kolega koji su izlazili, nalazili nove poslove, kao i dan danas stare, ali uvek je bilo nekako taj neki deo koji nas je tu okupljao. Do 2010. godine to je bilo u tom prostoru Rodne kuće Beograda. Rodne kuće Beograda su tada prodate, mislim da je bilo 2009. ili 2010. godina. I onda smo mi morali da izađemo iz tog prostora i kao udruženje smo se preselili u selo Rakovica, nadomak Beograda, to je opština ipak Voždovac, iako se kaže selo Rakovica, kod Avale.
I tu smo imali, ajde da kažem, naš neki mali štab gde smo imali kancelariju, dakle smo mogli da, zaista da delujemo i da pišemo projekte i da radimo i da nekako osmišljavamo neke naše nastupe i naše angažovanje u celoj Srbiji, a posle 2010. i šire. Znači, tada je direktorka Turističke organizacije Srbije, Gordana Plamenac, pitala mene da li znam nekog od zanatlije koji bi išao s nama po svetu, gde god se Srbija predstavlja, i tad smo mi krenuli, ajde da kažem, neki probaju u svet sa našim zanatima. Sada kažem sigurno da je preko među 50 i 100 naših kolega zanatlija je otišlo negde u svetu da predstavlja naše rukotvorine i naše zanatsko umeće, upravo zahvaljujući našoj organizaciji i zahvaljujući nekim ministarstvima koji su prepoznali zapravo značaj promocije naše nematerijalne i materijalne kulturne baštine. 2010. je bio neki sajam suvenira i Gordana kaže, da li znaš ti nekog ko bi pleo opanke i ide s nama po svetu? Ja kažem, pa znam. Kaže, ko? Ja kažem, ja, Gordana. Kaže, ti znaš? Kažem, znam. U tom momentu ništa nisam znao, otprilike koji vi što ne znate sad da pletite opanke. A sam onda, zahvaljujući nekim našim kolegama, pogotovo Milovan Petrović od iz Brajkovca, odakle je on i zapravo gde smo mi sad u ovom prostoru, on me neke prve korake naučio i Slobodan Milošević, zvan Deli iz Velike Plane, on mi je neke cake pokazao. I onda kad sam ja vidio zapravo da to nekako mogu da savladam, onda sam dobio prvi grad, je bio Utrecht, pa Pariz, pa je bila Ljubljana, pa Berlin, pa Minhen. Mislim i tako dalje se to ređalo. A koliko je bilo interesovanje u svim tim zemljama? Pa, ja mogu da kažem, najbolje to videti i snimati. Ovako, kad se čovjek, ja ću vam poslati neki snimak da vidite kad mi nastupamo negde. Tada, na 2010. godine, smo bili u Šangaju. Veliki ekspo, izložba, gde je Srbija imala veliki paviljon, ljudi nešto kod rata. I ja sam bio taj mesec turizma, predstavljao sam opančarski zanat, to je naše kolege zanatlije Srbije. Znači, vi sednete ovako za jedan, kao ja što ima neki mali sto, i počnete da pletete opanke, ali tamo si beo čovek, zanimljivo, dođu pa te štipkaju, pa ti pitaju, pa da li si pravi. I onda sve vreme nema šanse da ti radiš, nego uvek neko, pošto je na našem paviljonu srpskom je tada bilo između 20 i 25 hiljada posetilaca dnevno. Na samom paviljonu Srbije, na samom ekspu za taj dan, svaki dan zapravo dođe između 500 i 600 hiljada posetilaca. Ogromna, što bi rekli, smena zainteresovanih i turista i njihovih zapravo posetilaca. Tako da od pletenja nije bilo ništa. Treći dan je jedan kolega je smislio pa kaže daj da te ogradimo, onako, mislim kao u Zološkom vrtu kad te ograde, da ti ne prilaze, imam te neke fotografije, naš vide kao gledaju da ti priđu, ali ne mogu. I onda i tako smo mogli nešto zapravo da radimo. I onda je taj nastup naš, mislim, inače ti nastupi su naši došli danas zaista do jednog nivoa, zavidnog nivoa u svetu, jer mi sada sa toliko godina iskustva, skoro 13-14 godina iskustva međunarodnih sajmova Berlina i Moskve i Londona i Pariza i Firenze, mislim da ne nabravim sve ono gde smo sve bili, ali znamo ta naša nastupi koliko su bitni, ne da mi sami sebe hvalimo, nego imate preslužbu kao bilo kog sajma, gde oni kače normalno fotografije, najbolji nastupi, koja država se najbolje promovisala itd. itd. Gde smo mi, zahvaljujući tim našim nastupima, uvek smo bili zapaženi u ulogu. Imali jedan primjer kad smo bili u Ulmu u Nemačkoj, da smo posle nekog sajma koji je Duna Fest inače zove, svake druge godine se održavao do 2020. godine, da su nam mi uplatili štand, bili smo tamo 10 dana i poslednji dan dolaze nam organizatori, jeste vi ti, jeste uplatili kao udruženje novac, jeste. Kaže, mi ćemo da vam vratimo novac jer vaš nastup na tom sajmu je bio najbolji. Nama je to bilo iznenađujuće, znači to su sve države koje gde protiče Dunav. Tako da, tamo je zaista realno ocenjivanje, nije da te neko na neki drugi način hvali, nego zaista ti vredno je na drugi način to što ti razmišljaš o tvojom načinu postavke. Mi smo uvek u našim nacionalnim kostimima koji oslikavaju zapravo celu Srbiju. Muški, ženske, građanska nošnja, sve zavisi na kom smo lokalitetu, da li smo na Kalemegdanu ili ovdje, ili bilo gde. To je nekako standard. Nismo nikada u civilnoj odeći, ali to nije to. I kad šetamo, vrlo često ranije, kad ste rekli opanci, mi smo ko u civilu se obučemo, dole imamo opanke iz fazona. Ili davamo koleginicama ili drugarima koji su isto iz turizma da nose opanke kad smo na tim sajmovima. Čisto da vidimo kako su zapaženi. I to treba
neko sa strane ono da snima i da vidi koliko ljudi im je ta naša vrsta obuće jako zanimljiva i nije čudo što je na nacionalnoj listi nematerijalne kulturne baštine Srbije. Dene, da li vas je upravo taj opanak doveo ovde u Brajkovac? Pa izgleda da jeste. Ako sve onako pratim kako je ovo, eto, Milovan Polako kako me obučavao, sticam okolnosti, Milovana sam ja upoznao mog učitelja što se tiče opančarske tehnike u Banje Vrujcima na nekoj manifestaciji Prelepo sele koji naš Dragiša Simić je tada organizovao i dan danas organizuje. Vidim neko kao plete neke korpe, pričamo o opancima, kaže Milovan, kaže pa ja sam opančar. Kažem, ja sad ti neozbiljno, i odakle iz Brajkovca, kažem iz Brajkovca našao. I dođem ja kod njega i zaista je tada u to vreme radio jedno od najboljih opanaka u Srbiji od svih opančara. Zapravo, ranije su opanci, to treba da se vidi zapravo koliko je to bilo cenjen zanat, pogotovo da su ti naši opanci, ne ovi danas koji se izrađuju, nego opanci koji su pre sto i nešto godina izrađivani, bili jedno vrhunsko zanatsko umeće napraviti od toliko sitne male čvorove, to kad vidite zapravo svaki opanak, bit će vam jasno koliko su naši ljudi bili tada precizni i uredni i zaista se po tome prepoznavalo zapravo status nekoga. Kad smo kod te opančarske priče, ne znam da znate, ali tada kad dođete kod nekog u kuću i kod nekog vidite po onom načinu šifkana ili kljuna, znate iz kog kraja Srbije dolazi. Znači da li je Šabac, Loznica, Valjevo, Vranje, Niš, pogledate u obuću i tačno ga znate iz kog je kraja došao. Vi imate i kolekciju opanaka iz različitih perioda i iz različitih delova. Tako je, i stoji nešto pari opanaka koje nameravamo iz sela Rakovica da prebacimo ovde kod nas u Brajkovac, da ih izložimo i to je jedinstvena normalna postavka kod nas i da se malo zapravo sa tim delom nematerijalne kulturne baštine podobro upoznamo. Mi sad volili bi takođe, kad pričamo o opancima, da devojke i muškarci nose, znači muški je opanak sa šiljkanom, ženski je bez šiljkana. Bitno je reći da normalno on muški, to je status i kad ga vidite, znate, simbol falusa, muškosti, žene ne bi trebale da nose opanak sa šiljkanom. Mogu, ali ako preuzmu ulogu glavnog u kući zapravo, ako je suprug umre, muž, da se zna zapravo, energetski su te loše stvari, ako se nekako, pogotovo u našoj tradiciji, uvek bilo zašto se, kad i zbog čega nosi. Tako i delovi narodne nošnje, tačno se zna koji komad ste kad mogli da nosite, kad ste mogli da imate vezanu kosu, kad ste mogli da držite maramu preko glave, kad je kecilje napred, kad je kecilje pozadi, kakav pojas nosite, znači da li je širok, da li je uzak. Jelek, mislim, sve je imalo zapravo svoju simboliku, mi kao i kod pirotskih ćilima zapravo zna se kad se kome poklanja i tako. Jel upravo tome u onom velikom opanku, to jest u ovom velikom opanku koji naši gledaci mogu da vide, se o tome priča, o simbolici, o značaju, baš o načinu nošenja opanka, o svemu onome što on predstavlja za Srbiju? Delimično da, ali smo se uglavnom, to smo radili 2018. godine, povodom 100 godina od proboja Solskog fronta. Hteli smo da damo značaj našim precima, da njih nije bilo, ne bi ni mi sedeli ovde. Zapravo, koliko su oni žrtvu tad izneli, kako je to sve se odvijalo. I onda smo, što smo mi mogli da nađemo na terenu opanke koji su stotina godina stari, i stavili smo citate stranci šta su pričali u Srbima i srpskoj vojsci, koliko su oni veličali, ne sad mi međusobno pa da pričamo kako smo bili super, nego baš njihove citate smo stavljali. Imamo neku malu predstavu da je za par minuta može da se kroz film i muziku zapravo oslika taj neki period koji je za našu istoriju i tekako značajan i autentičan. Tako da i on sam po sebi, dvoje kolega postoje koji su od kože pravili opanke, jedan Slavko koji je iz Svilenca, iz Vrnjačke banje, Slavko iz Vrnjačke banje, i Drakči iz Svilenca. Oni su pravili od kože zaista velike, prave, autentične opanke. Ovo je naš zato što ide svuda po Srbiji. On je morao da bude od metala, ali oslikan onako autentično da bi mogo da ide s nama po, mislim da 50-ak do sad manifestacija je u Srbiji obišao. Opanak na rolerima. Tako neka. Kada ste došli ovde, pretpostavljam da se upravo na ovom domaćinstvu rodila ideja i o muzeju Vune. Autentična staja ili kako već znam, prostor u kome su nekada boravili ovce, vi ste pretvorili u muzej i ovce su deo stalne postavke, baš su bile, sad je malo hladno pa nisu prisutne. Pa videli, to je jedan od najstarijih objekata ovde na imanju.
pola tog objekta kao i ranije što je kod nas bilo zapravo u tradiciji našeg naroda i da je živo sa svojom stokom ili sa kravama ili sa ovcama. Ovde vidimo sa ovcama da su živjeli, pola je bila štala, a drugi deo objekata je bilo zapravo domaćinstvo. Ono što mi je takođe fascinantno, vi ste se potrudili da u svim ovim objektima dočarate jedan deo one naše divne istorije. Ovo ovde je slavski sto, rekli ste, kada dođu gosti, pogotovo gosti iz inostranstva koji ne znaju za Slavu, koja je nekde specifična samo za nas Srbe. Vi im dočarate kako to ovde izgleda. Volila bih da nam tamo pokažete, ja ne znam ni kako da ih nazovem, uređaje, aparate, pokućstvo, da, što zaista do sada nisam videla, toliko je praktično, višestruko primenljivo, to će nam objasniti. Pa nam malo recite i o ovom delu i zapravo oni koji dođu, šta se mogu da vide ovde u ovom domaćinstvu? Pa evo mi, pošto je ovaj objekat je zapravo, mi nismo, nije bila ni moja ideja, ni ideja kolega koji su tada bili i sada, zapravo neka novi naraštaj koji dolaze, nije bila ideja da mi napravimo ovo totalno nekako komercijalno, nego dosta naših kolega koji dolaze, pravimo obuke za naše kolege koji se bave starim zanatima. Da li je to vez, da li je tkanje, da li je pustovanje, opančarska tehnika. Ovde ste rekli repliku Srpske slave, zapravo koja je opet na nacionalnoj UNESCO-oj listi, da strancima dočaramo taj deo rituala koji mi smo zapravo radimo i koji primenjamo i dan danas. Drugačije kad nešto vide na fotografiji, drugačije zapravo kad napravimo neku malu predstavicu kako to zaista sve izgleda i drugačije im dočaramo zapravo taj neki suživot. Ove, mislim da ovde ima koliko 4 objekta, gledat ćemo da zadržimo što autentičnije smo mi zatekli ovde. Inače ovde je, i sad da zahvalim, od Vlade Otaševića smo kupili imanje, on je onako imao puno razumevanje kad smo mi došli do ovog imanja i da nas sačeka, da skupimo neki novac, da kupimo, nije nas onako stresirao. I onda, iz zahvalnosti njemu i nama, želimo da onako ostave što autentičan neki trag zapravo u vremenu, da ga sad i ne stavimo neke aluminijumske PVC, stolariju, neko grenje, neko drugo, nego videli ste sami ovde na ovom i samom imanju nemamo struje. I onda je sve zapravo, vraća se neki duh ovaj koji je nekad zapravo bio i drugačije se živi zapravo. Ta struja onako, s jedne strane zaista je boljitak i napredak, s druge strane smo se toliko ubrzali da naše telo ne može da podnese to svoje ubrzanje. Tako da ovde kad dođete par dana, totalno se čovek resrtu, ne samo na ovom imanju, nego inače kad je u kontaktu sa prirodom, kad je 2-3 dana dovoljno da je bos, pa je onda čovek uzemljen i unebljen. Danas mi zbog ove obuće koje svi nosimo zapravo smo oduzeti sa tojim energijama majke zemlje i univerzuma. Tako da, mislim, sve ima svoje. Ja ću vam pokazati neke stvari koje su naši preci koristili normalno bez struje. Videli ste malo pre i trap i neke ove frižideri. Mislim, sve ono što je nekad bilo normalno u nekim domaćinstvima da se koristi. Sad mi palo na pamet kad ste rekli za vunu i naše i bake i majke kad su radile nešto. Mi smo pre par godina neki projekat radili i tad smo istraživali sve što se radi ručno, pogotovo naši preci su, njihov mozak je tad u stanju nekom mirovanju, što bi mi rekli danas u nekoj meditaciji ili totalno je, su sa energijom, tad su se restartovali, znači posle celog dana su, da, celog dana su radili, dođu nekako da štrikuje vezu i posle toga pogledaš, ona je ko da je se sada probudila sveža i nasmijena, zato što tada mozak dolazi u neku fazu mirovanja i opuštenja, upravo kroz te ručne tehnike rada. Kakvi su planovi samog udruženja i šta planirate? Videli smo da ste dosta toga započeli ovde na samom imanju. Jo, mislim, od planova zapravo je ono što je dobro možda kod nas, zato što nikad nemamo plan nekako. Ono, pratimo znakove pored puta, što bi rekli. Žele bi ovde opet neki deo da nas dolazi i ostvari zapravo i sebe i neke svoje tehnike koje nije mogo nikome drugome da prenese. Mi smo ovde, nije samo zanatski deo, vi ste videli ono da smo napravili po prvi put u Srbiji možda neki podzemni plastenik. Trap smo napravili kao nekada što je bilo, ima ih, hvala Bogu, po Srbiji, ali čisto ljudi koji prvi put se susreću sa tako nekim da je moguće sačuvati svoju hranu zapravo bez zamrzivača, da je to u zemlji moguće. Napravili smo dovoljno neko, pravimo zapravo izgradnjeno nam je to neko organsko jezero, da će samo sebe zapravo da čisti, da toliko bude čisto da možete i da se kupate istovremeno, da nam odnjevate, jer ovde nemamo, kad treniša presuši, mi nemamo ovde vode, onda mora čovjek da razmišlja o tom delu. Mislim da će sledeće nedelje dvoje kolega dolaze da
to kod nas se manje radilo, pravimo neke drvene oluke. To je zato što moraš da razmišljaš, upravo sad vidite, sneg se topi na sve strane. Da, za prikupljenje vode. Znači unapred zapravo neke stvari da predupredimo, ono što je moguće. Tako da od tih svih stvari, i šta je da, počeli smo dole da radimo one kućice od starih paleta, da pokažemo našim kolegama i drugarima koji se bave i turizmom, mislim da je moguće od nekih resursa koji su bačeni napraviti zapravo neke mini objekte koji mogu da nam tokom proleća leta služe. I nadam se da ćemo možda dva, tri mesta za one kampiralište da napravimo, kamp stopove, da oni ljudi koji idu sa vozilima da mogu ovde da se parkiraju, da se priključe na vodu i na struju koju imamo sa ovih panela, čisto da se malo dopune i da tu budu s nama zapravo sa nekim njihovim objektima. Normalno, i bašta je uključena u to sa našim stanim sortama semene i na onaj način kao što se nekada to se pravilo, i gledat ćemo od jeseni da zasadimo stare sorte voća iz Srbije. Mi ovde imamo neku bjelošljivu, imamo ranku i mađarku, i da vidimo, sem toga što imamo, da još nekih starih sorti jabuka, krušaka, neke vinove loze zasadimo. Čisto da nešto takođe ostane zapravo trag i za nas. Evo, nalazimo se u prostoriji koja je zaista puna autentičnih stvari, neke prvi put u životu ja lično vidim, i mnogo mi je zanimljiv, zapravo to je peć koja greje vodu i ima tuš, ali tako? Pa peć i bojler, da. Peć i bojler, da. To je istovremeno zapravo, eto vidite, ovde je normalno donji deo gde se ubacuje drvo, naloži se, možda jedno pola sata je potrebno da se zagreje ova količina vode. Dole normalno ovde je priključak za dovod vode, imate normalno slavinu i ovde imate tuš standardno koji se okreći. Dole je bilo ono što bi rekli plehano korito. A može da bude i drvena kaca, pa onda bude onako kao tuška. Eto, ja znam da je bilo ono kad smo mi zatekli u toj kući, bilo je to ono kao pleh korito, i to je bilo u dnevnoj sobi na sred, okupaš se, pošto je sve to montažno, demontažno i sve se sklanja zapravo, ono kad ti šta se ranije smo se kupali, bar je ono, ja pamtim, nedeljom samo se kupaš i kao, to ti je to. Posle crtacije 7.15. Rešeno, da. Eto, tako da, dobro da imamo ovakav jedan primjera koji, uglavnom se koristilo u Vojvodini. Mi smo dobili naši kolega iz Sente ovaj primjerak. U ovom delu Srbije, to sam čuo da su gradske kuće neke imale, ja nisam zateko, ali jako praktična stvar i normalno radi bez struje, samo je dovoljan neki pritisak ili slobodnim padom vode da bi to sve moglo zapravo da funkcioniše. E onda, kada se bebe, odnosno mališani koji još nisu prohodali, kada se okupaju, onda sledi šta? Pa evo, ovo je jedna šetelica, meni je bilo onako sjajno od drvete, normalno. Ovo je jedna stolica, ali sa jednim, zapravo ne klikom, samo imate jedan potez i napravite zapravo šetelicu za vaše. Znači, dovoljno je samo da ono je tu, bezbedno, zapravo kao ne treba, opet je jako praktično, zapravo je kod stola i imate sve. Mislim, u odnosu, gledam šta sad sve postoji u Ikeji i ostalim, ovo je bila izum onoliko je meni onako. I od kakvih sve materijal, stvarno, bukvalno fenomenalno. A tu je i ova manja? Ovo je manje, da, dosta ljudi kad pitne kao šta je to, kao ne znam, gledaju kao neke čukiće, šta je. To je isto bila šetalica, kad male bebe normalno puze, kad se polako pridržavaju za ove dačice, posle kad se pridrže, onda mogu polako same sebe zapravo, jer naši preci su uglavnom bili zauzeti, ono, ili su deca međusobno se pomagala, ovo je da mogu sami sebe da nauče zapravo da imaju oslonac iza, da podaju. Oslonac, drže sa rukicama i polako ne može da padne to njihovo, i to je bila jedan dobar pomoć kako da prohodate sami. Retko ko pogodi ili je možda negde vidio, ja sam ga našao, mislim da je okolina Zemuna bilo ono kod nas koleginice, kao kao imam nešto zanimljivo za muzej, kao pogledaj, meni je bilo kao nešto dobro, kao neka drvena kutija, kaže kao kako ne znaš što ti, kaže frižider bio, kao kaže, frižider, zapravo led se ranije prodavao na ulici, išli su ljudi i prodavali led pogotovo za restorane. Ovaj prvi deo, znači ovde otvorite i ubacite zapravo led. Kad ubacite led, mislim ovde je komora koja je samo od drveta i ništa više, vidite ono debelo drvo, samo je lim ovde sa strane. Nama to kluži zapravo tokom leta, eto da hladimo pivo i neke sokove. I sa strane kad se led otopi, ovde sa strane imate slaminu, samo da ispustite vodu i tako zapravo u neograničenim ciklusima može da koristi, bez ikakve upotrebe, normalno.
struje svega danas. I dosta dugo drži zapravo ovaj led, tako, sve zavisi normalno kako je napolju, ali je drvo je jako dobar izolator. Kulturna dobra koja se nasleđuju od prethodnih generacija, uprkos napredovanju savremene tehnike i tehnologije, ne smeju nestati. One imaju specifičnu vrednost i treba da budu sačuvana za buduće generacije.